Pozdravljen. Pozdravljen. Zopet v Sloveniji. Ja. Kako se počutite? Vam je všeč tukaj v Sloveniji? Odlično. Uvijek nam je okej, pogotovo među ovim brdima ovdje, stvarno onak sjajno. To je prva edicija Punk Rock Holidaysa. Kako vam je všeč okolje, festival na splošno? Velim, prvo ti je to onak dok dođeš pa vidiš kako to sve izgleda, već je to onak jedan pozitivan energetski udar. A s obzirom da ima ljudi, da festival izgleda jako dobro, meni se čini da mu slijedi zlatna budućnost. Kaj lahko pričakujemo od vašega nastopa danas? Pa evo, počinjemo za vrlo brzo, pol sata nažalost samo danas, ali budemo strpali što više energije u tih pol sata pa da vidimo. Kaj bi izpostavil v skupini Overflow, kaj je vaša največja prednost pred ostalimi bendi, kar vas dela drugačnega in kaj je vaša močna točka? Svirka uživo. To je kaj nam je, zbog čega to i radimo, jer sve ove druge stvari su zanimljive, lepo je i pjesme pisati, snimati albume i putovati, ali svirati na stage-u i da vidiš da ljudi kuže, to je najvažnije. Je kakšen CD ali pa pesem ali pa festival, kakšen nastop, ker ste najbolj ponosni na to? Pa ima puno toga, mislim, ovaj zadnji album, znači sad je izašao album na proljeće, novi hit mi 6. album, znači band koji traje već dosta dugo, pa ima i 6 albuma, ispada da je dosta ljudi reklo da nam je ovo čak i najbolji album, tako da smo stvarno ponosni na to da još uvijek možemo napraviti dobre albume. A sad za koncerte, pa onda recimo Frišku mi smo prekjučer svirali na main stage-u Siget festivala u Budimpešti. To je bilo za nas jedno isto zanimljivo iskustvo. Kje pa raje nastopate, na velikih festivalih ali mogoče bolj intimno v manjših klubih? Pa iskreno ti veo, meni je jedno i drugo, to je dosta, različito je, jedno i drugo ima svoje prednosti i nedostatke, ali meni je osobno ljepše putovati ljeti, a tad su obično festivali zato jer je toplo, jer mi nije zima, jer ne volim da mi je zima. A obično zimi se ide po klubovima, pa onda recimo da mi je to draže zbog toga, ali svirati na festivalima je isto uzbudljivo kao i u klubovima. U klubovima može izgledati kao da je malo sve intenzivnije i tako, ali festivali imaju svoju čar, tu više ljudi se kreće, upoznaš zanimljive ljude, sretneš neke koje ne vidiš dugo i tako da sve je to pozitiva čista. Kakšni su po vaši načrti za prihodnost? Pa i dalje svirati, i dalje praviti pjesme, i dalje svirati koncerte, snimati albume, ne bi previše sad trebalo filozofirati o tome, jedan normalan put za band, pa koliko ide, nek ide. Po svetu se dogaja veliko slabih stvari, od raznih protestov, izgredov, recesije in tako. Se ti mogoče tebi osebno zdi, oziroma kot bendu, da v teh kriznih časih ima glasba še večjo ulogo pri ohranjanju? Trebala bi imati, zato jer je očito ovaj materializam koji se živi u zadnjih
10, 20 ili 30 godina dolazi do rubova i počinje pucat ono po šavovima i već i po prek. Tako da stvari koje stvarno imaju vrijednost, koje su obično besplatne, ipak dolaze više do izražaja. Glazba je jedan od načina da ljudi zaborave i da shvate da im nije baš bitno koliko ti je dugačak auto ili kakav veliki stan imaš ili koliko imaš love, nego da su neke druge stvari zapravo bitne u životu. Kaj tebi osebno pomeni glasba? Pa to je moj život. Ja od kad znam za sebe zapravo sam vezan uz glazbu i od kad smo stvorili band do sad glazba je sastavni dio mog života. Bez glazbe ja ne živim. Tako da zapravo malo bi bilo prekompleksno da ja sad počnem pričati kaj mi sve znači, ali u stvari to je to. Znači, bez glazbe ne mogu. Ok, super, to je to, hvala. Hvala vam. So the story comes to bear hand.